htjela nešto slatko, na primjer žele, mnogo ga volim. Samo to je jednostavno. Treba će mi flaša omiljenog gaziranog soka. Fanta će biti odlična. Prelepa je. Zatim ću koristiti med, koji također obožavam. Njam, njam. Jao, prvi put vidim da neko pije med. Quentine, sve si popio. Što? Jao, upravo si. Ostala mi je samo jedna kap. Šta da radim? Znam. Mogu naći med negde u šumi. Evo ga. Nadam se da pčele neće htjeti da mi se osvete. Hej, šta vam je? Ne, u pomoć! Jedva pobego. Bitno je da sam ipak doneo ovu košnicu ovamo. Ovdje ima mnogo slatkog meda. Sad je vreme da ga promešam sa Fantom da bi se skusnuo. Tako je. A sada treba to sve dobro promućkati. To mi je omiljeni deo. A sad to treba staviti u frižider da se stegne. Dok čekam, mogu igrati igrice na telefonu. Cool. Dobro, a ja ću napraviti žele od voća. Treba staviti sveže voće u veliku flašu. Ali to nije sve. Sviđa mi se Quentinova ideja sa medom. Tako da ću uraditi isto. Samo ću zaliti voće medom, a bit će to stvarno ukusno. Svaka mi čast. Šta radi šef? Šta svi ljudi na svetu vole? Naravno Skittles. Zašto ne bih napravila žele sa ovim ukusnim bombonama? Samo ih treba sipati u flašu. Ali pre toga, naravno, rasporediti po bojama, jer je tako mnogo lepše. Prvo crvena boja, onda plava. Zatim zelena, žuta, naranđasta i opet crvena. Zatim treba napraviti osnovu. Potrebno je rastopiti šećer u ključaloj vodi. A onda tu tečnost preliti preko Skittles bombona. A da ne bih išla do frižidera, samo ću koristiti tečni azot. Jao, šta je to? Ova stvar je jako hladna. Šta da radim sa njom? Tačno. Kako se odmah nisam setila toga. Odlično. Emily, možeš izabrati pobednika? Konačno, to žele od Fante. To je odlična ideja. Obožavam Fantu. Slatko, baš kao što volim. Sad ću probati babino žele. Ali nikako ne mogu da ga ispedim. To je prosto nemoguće. Okej, ne treba mi to. Bolje da probam ovo. Ovo je genijalno. Mislim da je ovo jelo najbolje od svih. Da, 100%. Zaista? Nisam se uzalud toliko trudila. Ovaj put želim veliki Oreo. Da li ga možete napraviti? Naravno. Dakle, prvo mi treba kofer, gdje držim svoje zlatne zalihe čokolade. Da znate kako lepo miriše. Zaista neodoljivo. Ovu čokoladu ću samljeti na male kockice. Gotovo. A zatim to sve treba rastopiti, jer mi treba tečna čokolada. Svaka mi čast. Kako vruće. Ali ja sam profesionalni kuvar. To nije problem za mene. Treba preliti čokoladu u kalup. Kako boli. Što se tako mučite? Sve je mnogo lakše. Ja ću uzeti obično testo
i kakao Nesquik. Zatim ću sve dobro izmešati i oblikovati u male kuglice. Ove kuglice stavljam u aparat za vafle i dobro pritiskam. Dobit ću ovakvu sočnu čokoladnu vaflu. O, da. Quentine, a šta je smešno? Bako, zar ne znaš da već postoje Oreo kolači? Zašto ih moram praviti? Pogledajte kako lepo izgledaju. Jao, čak i previše. Ne mogu da odolim, a da ih ne probam. Pa dobro, probat ću samo jedan kolač. Obećavam. O, da. Ovaj fil je najlepši. Još jedan kolač. Samo jedan. O, divno. Jao, Quentin je kao uvek. A kod mene ispalo ne baš Oreo, ali sigurna sam da će Emily biti oduševljena. Umjesto običnog fila, unutra ću staviti kikiriki puter. Njega vole svi. O, lepota. Dakle, moja čokolada je spremna. Unutra ću staviti sloj fila. Ovom istom roza čokoladom ću ukrasiti kolač. Sve će biti kao na pravom Oreo kolaču. O da, ja sam genijalna. O, Quentine, šta to radiš? Prestani da jedeš. Šta? O ne, pojeo sam sve. Kakva noćna mora. Kako je ovo moguće? O, znam šta da radim. Umjesto fila ću koristiti Nutellu. Da, baš je ukusna. I mogu duvati čak i baloni. Cool. Ostalo to sve namazati između keksa. Tako je. O, nije loše, Quentine. Prijatno, draga. O, tako velik čokoladni kolač. Jedva čekam da ga pojedem. O, da. Ovo je nevjerovatno. Ali ima veliki minus. Previše je tvrd. Izvini, šef, ali ovo mi se ne sviđa. Da vidimo šta je napravila baka. Vidi se da je to domaće. Ukusno, ali uopšte ne liči na Oreo. Mada, kakve to veze ima? Bitno je da mi se sviđa. Ostalo je još Quentinovo jelo. Ovo najviše liči na pravi Oreo. Samo je punjenje drugačije. Oho, to je Nutella sa žvakom. Nevjerovatno. Quentine, čestitam ti na pobedi. To, i fil sam pojeo i pobedio. Ja sam najjači. Ovaj put mi se jede sendvič. Jeste čuli? O, to ću lako napraviti. Uzet ću najukusnije stvari. Džem od jagoda, Nutellu i Milka čokoladni namaz. Jao, ne mogu da otvorim. Quentine, hoćeš li mi pomoći? O, lako. To je to. Izvoli, mogu da probam malo. Prelepo. Kako sad da ti vratim to? I šta? To je moj džem? Kako te nije sramota? Dobro, napravit ću čokoladni sendvič. I to će biti veoma ukusno. Treba sipati čokoladni namaz na hljeb i dobro ga razmazati. Zatim staviti drugu krišku preko i na njoj nacrtati nešto slatko. Na primjer, pandu. Da, to će biti preslatko. A šta to radite? Emily je tražila normalan sendvič, a ne sladak. Ja ću početi sa sirom. Prvo ga treba narendati. Zatim ću dodati boju. Što više, to bolje. Na kraju ću dobiti gomilu šarenog sira. Sa njim ću posuti hljeb, a nakon čega ću prekriti sendvič sa drugom kriškom. Tako je. Ostalo je to sve ispeći. A brzo će to. A vidi ovog zeca, zar nije presladak?
Bako, pogledajte bolje ovo. Ovo je pravo remek delo. To je to. Dosadno. Moje jelo je slađe. Šta, već ste završili? O ne, šta da radim? Dobro, napravit ću sendvič od onoga što nađem. Ma, nije bitno. Bitno je da imam bar nešto. I zagrejit ću ga sa peglom, da. Tako će biti najbrže. Vi ste se dugo mučili, a ja sam sve završio za trenutak. Jao, Quentine, gori. O ne, Emily, izvini. Wow, jao, ovo neću ni probati. Izgleda odvratno. A bolje da probam sendvič sa sirom od šefa. O, još je šareni. Izgleda sjajno. Ukusno, a veoma mi se sviđa. Ostaje da probam slatke sendviče od bake. Izgledaju najbolje. O, to je neverovatno. Oduševljena sam. Bako, čestitam na pobedi. Svaka čast. O, a znala sam da će ti se svidjeti, draga. Ćao svima. Ćao, čao. Želim ovakvu prelepu tortu. Naravno, bit će urađeno. Uzimam kalup. Treba da ga saviješ. Da, trenutak. Eto, završio sam. Aha, super. Skloni ruke. Ovo je moj kalup. Sad ću napraviti oblik srca od ove kore. Zatim uzimam čokoladni fil. I dodat ću ga na moju koru. Tako je. A zatim sve treba razmazati po celoj torti. Pa šta? Sad ću ti pokazati kako treba. To je preukusno. Ja ću napraviti tortu od 2 boje. To će biti prelepo. Jedna polovina će biti crna, a druga roze. O, pogledajte kakve lepe šare pravim od fila. Ja sam pravi majstor. A sad mi treba okrugli kalup. Napravit ću rupu u sredini, da. A zatim uzimam ovaj žele sa Skittles bombonama. Joj, to izgleda predobro. Ne mogu da odolim, moram da probam. Jako ukusno. A sipat ću to u sredinu moje torte. Da, dovoljno. A sada treba zatvoriti rupu. A vraćam koru na mesto. Dobar posao. A ovo je za tebe, izvoli. Za mene? Zašto? Ne, meni to ne treba. Ok, ovo sklanjam. A sad mi treba mlečna čokolada. O da, to će biti jako ukusno. Pogledajte kakav dobar uređaj imam. Stavljam komadiće čokolade unutra, zatvaram i stiskam čokoladne špagete u moju tortu. Tako je. Mislim da je ispalo super. Aha, daj mi da probam. Hej, stani, ne može. Dakle, nastavit ću. Još imam ukusne bombone. Pogledajte kakav je fil unutra. Ok, hajde da što pre ukrasim moju tortu. Počinjem. Wow, izgleda prelepo. I keksiću, gde ćeš? Vrati se. Obožavam Oreo. A stavit ću ga na crnu polovinu torte. Tako je. A na roze polovini će biti roze keksići. Hej, pazi šta radiš. Wow, pogledajte kako divno je ispalo. Zadovoljan sam. Pa da, nije loše, ali moja torta je bolja. Probaj. Wow, svaka vam čast. Hoću da probam prvo ovu tortu. Wow. Jako je ukusna. Sviđa mi se ovo punjenje, svaka čast. A sad ću probati ovaj keks. Pa to je Oreo ekstra. Ok. Idemo dalje. Vreme da probam drugu tortu.
Uzet ću jedno parče. Izgleda primamljivo, ali bitan je ukus. Ukus je fantastičan. A šta je ovo? Maltesers? Ekstra. Znate šta? Odlučila sam. Pobedile ova torta. Da. Moja prva pobeda. Super. Ljudi, ja sada želim ovo. Jel može? Nema problema. Uzimam fantastičnu kremu i mažem koru. Da, treba mi više kreme. A sad ću pažljivo razmazati sve po torti. Svaka mi čast. Pogledajte šta još imam. Ovo je velika lizalica. Baš je lepa. A unutra je puno slatkih bombona. Sipat ću ih na ple. Tako je. A zatim stavljam sve u rernu. Zatvaram i čekam. Šta se dešava? To je nešto zanimljivo. Tako je. Da, to je baš ono što mi treba. Mogu početi da ukrašavam. Kako je to moguće? Nisam mogla da odolim i izvinjavam se. Daj mi to! Ne radi više tako. Okej, uviću svoju tortu. Pogledajte kakva lepota je ispala. A sad mi treba šareni popik. Evo ga. Sipat ću unutra raznobojnu čokoladu. Da, moja torta će biti najbolja. Ne sumnjam u to. To je to, ja sam završio. Sada čekam da se čokolada stvrdne. A kad se stvrdne, stavljam sve na tortu. Da, a sa strane ću dodati šarene konfete. Divno. Oho, super. Hoću da probam. Pa šta vam je, sklonite se od moje torte. Pa dobro. Da vidimo šta je kod mene ispalo. Wow, pogledajte kakva lepota. Sada to treba razbiti. Divno. A vreme je da stavim to na tortu. Baš mi se sviđa. A ovo mogu probati. Velike komade ću staviti odazgo i to je to. Napravila sam pravo umetničko delo. Gotovo. Prijetno. Wow, vi ste super, svaka čast. Hoću da probam prvo ovu tortu. Izgleda dobro. A kakav je ukus? Čekajte, šta je to? Moram da probam. To liči na lizalicu. Sviđa mi se ukus. A kakva je torta? Baš je sočna i nežna. Svidelo mi se. A sad je došlo vreme da probam drugu tortu. Izgleda jako dobro. Čekajte, šta je ovo? To je čokolada. Ja volim čokoladu. I torta je jako ukusna. Nevjerovatno. Mislim da je pobedila ova torta. Da, ja sam pobedio. Pažnja, pažnja. Ovo je vaš sljedeći zadatak. To je baš lako. Dakle, otvorit ću čokoladnu nutelu i sipati je na koru. Tako je. Sve kore su mi u čokoladi. Baš to sam i htjela. Zatim ću premazati sve kremom. Napravit ću lijepe šare. Tako je. Završio sam. Ali to još nije sve. Uzet ću Skittles bombone. Probat ću jednu. Da, cool. Bacam i hvatam. Nisam uhvatio. U stvari, čekajte. To nije problem. Mogu dodati sve bombone na ovu tortu. Da, tako je. A sad ću uzeti ove kornete. Stavit ću ih u moju tortu. Divno. Nisam ništa zaboravio. Uzet ću i ja malo korneta. Da, baš su lepi. A unutra ću staviti fil.
Pogledajte, ovo liči na sladoled. Nevjerovatno. Ja sam tako pametna. Skoro sam završila. Ostao je posljednji dodir. I evo ga. To su moje omiljene bombone njorc. Obožavam ih. Sipat ću preko šlaga. I još malo i to je to. Završila sam. Ovo je moj posljednji sastojak. Ubacujem kolače u kornet i to je to. Prijatno! Dakle, vreme je da probam. Wow, ova torta izgleda nevjerovatno. Baš mi se sviđa ukus. Svaka čast. A sad ću probati ovaj kornet. Keks je baš ukusan. Okej, a vreme je da probam drugu tortu. Uzet ću jedno pače. Wow, ovo je također veoma dobro. Blago meni. Okej, vreme je da izaberem pobednika. Ova torta je najbolja. Da, još jedna pobjeda! Pa kako to? Wow, kakva lepota. Svaka mi čast. A, šta se dešava? O ne, ups. Sve je palo. O ne. Kako to? O, draga, a ne plači. O, tačno, imam ideju. O, gde smo to? Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Spremite mi tortu, molim vas. Nema problema. Ja ću da počnem. Dakle, prvo mi treba fil različitih boja. Naneću ga na koru. Da, tako je. Pogledajte kako slatko. Ponavljam to nekoliko puta. Treba mi puno slojeva. Odlično. Moram da probam. Da, ovaj fil je ekstra. Naneću što više belog krema. A posle ću sve lepo razmazati. Okrećem. Da, završio sam. A sad mi treba čokolada Kit Kat. Odvojit ću štapići i poređat ću ih oko srca. Lepota. Odozgo ću dodati bombone Maltesers. One su prelepe. A sad je vreme da dodam svetle boje. Otvaram pakovanje. A zatim sipam sve bombone na sto. O da, lepota. A vreme je da napunim srce bombonama. Gledajte, zar to nije prelepo? Ja sam majstor. Trenutak. Sad ću ja vama pokazati ko je ovdje majstor. Gledajte kako mogu. To je bilo moćno. Da, jesam rekla da sam jaka. Dakle, stavljam čokoladu u kalup. Miriše fantastično. Dodajem keks, ali prvo ga treba izmrviti. Tako je. Posle ću sipati kondenzovano mlijeko i sve pažljivo promešati. Razmazat ću. A sad ću dodati slatku pavlaku. Stavit ću što više. Izgleda prelepo. Sigurna sam da će ukus biti takav. Okej, sada tortu treba ukrasiti. Evo mojih jagoda sa bašte. Naravno, poslužite se, momci, a nije mi žao. Sipam šumsko voće preko. A zatim dodajem listiće. Lepota. Ja sam završila. Super, bako. I meni dobro ide, pogledajte. Šta to radiš? Ups, šta to radim? Treba nekako popraviti to. Imam ideju. Odvojit ću uglove šoljom, da. Tako je. Još jedan. Super. A sad ću staviti čokoladu ovdje i ovdje.
A sad ću uzeti Oreo kolači. Obožavam ih. Stavit ću ih ovamo. Zatim ću uzeti sladoled i staviti ih na Oreo. Eto, ovako je mnogo bolje, jel da? Ali mislim da M&M's neće biti suvišan. Sipat ću bombone preko. Tako je. Ovo je pravi slatki dvorac. Ostalo je staviti zastavu i to je to. Ja sam kralj ovog dvorca. O, a moje poštovanje? Prijatno. Wow, je li to sve za mene? Jedva čekam da probam. Uzet ću prvo ovu kulu. Obožavam Oreo i sladoled. A sada hoću da probam samu tortu. Dođi ovamo. Ovo je baš dobro. Stavljam lajk ovoj torti. Idemo dalje. Želim da probam ovu tortu u sredini. To liči na cheesecake. Da, to je on. Ja sam oduševljena. Ovo je prelepo. I ostala je posljednja torta. Oho, ona je šarena unutra. Neverovatno. A kakav je ukus? Fantastičan. Dobro, vreme je da izaberem pobednika. Ova torta je najbolja. To, ja sam najbolji. Bako, to. Znam, sada hoću krofnu. Jel može? Naravno, Mila. Ja sam već počela. Sipat ću testo u aparat za krofne. Odlično. Sada treba sačekati. A ja ću koristiti šareno testo. Napravit ću raznobojne krofne. To će biti baš dobro. Napunio sam aparat. Sada zatvaram i isto čekam. Bravo, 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 dragi. Dakle, a moje krofne su već spremne. Stavit ću ih na ovu mrežu i uzeti Nutellu. Nutellu vole svi. Prelit ću svoje krofne Nutellom. Tako je. Wow, kako lepo curi. Nevjerovatno. Sad ću valjati krofne u izmrvljenom keksu i staviti sve na tanjir. Skoro sam završio. Ostalo je nacrtati lijepe face. Pogledajte, to su Labubu krofne. Obožavam ove igračke. Labubu, Labubu, a mogu ja da dobijem? Prestanite. Jao, to je neki vrtić. A moje krofne su spremne. Stavit ću ih na tanjir i vreme je da ih ukrasim. Ja ću koristiti šećer u prahu. Otvaraj se. Da, odlično. Zatim ću dodati bobice i gotovo. Quentin, prestani da se igraš, a počni da kuvaš. Tačno, moje krofne su također spremne. Baš su lepe. Stavit ću ih na tanjir u obliku smajlića. A sad ću dodati konfete. Hajde. Šta je to bilo? Baš neprijatno ispalo. Ukrasit ću krofne. Eto. Gotovo. Jao, nema više živaca. Prijatno. Wow! Labubu! Hoću da probam. Gledajte, to je stvarno Labubu. Prelepo. Tu su klasične krofne sa šećerom u prahu i bobicama. Nije loše, ali skroz obično. Šta je ovo? Probat ću. Da, nije loše, ali najbolje jelo je ovo. Labubu je top. Pobedio sam, jeste čuli? Znam, a sad mi napravite burger. Krenite. Naravno, to je lako. Uzet ću tiganj. Stavljam na šporet. Sad ću razbiti nekoliko jaja. Ostalo je sve pažljivo promešati.
Divno. Beži odavde. A sad mi trebaju lepinje. Potapam ih u jaja. Tako je. Uzet ću 2 lopatice i prevrnuti ovu kajganu. Lepota. A sada treba dodati punjenje. Gledajte šta sve ima. Dodajem šunku, sir, paradajz, salatu. I to je to. Moj burger za doručak je spreman. Lepota. Hej, ruke. Ali bako, hoću i ja. Pa šta to tako lepo miriše? Tako miriše pravo kulinarsko remek delo. Bako, sklonite se od mog jela. Sad mi treba nož i sklonit ću sredinu. Unutra ću staviti sir, slaninu, povrće i pljeskavicu. Obavezno treba dodati sos, paradajz i opet pljeskavicu. Na kraju ketčap, slaninu, sir i još malo sosa. I to je to. Može se zatvarati. U stvari znate, odozgo ću staviti još malo sira. A sad mi treba malo vatre. O da, šta može biti lepše od topljenog sira? Neverovatno. Ja sam završio. Pogledajte. Bellissimo. Svašta? Šta radiš, dragi? Gde? Našao sam. Gledajte. Ovo je lep mirisan muffin. Da, sad ću skinuti papir i preseći ga na pola. Odlično. Unutra ću staviti zeleni fil, ali to još nije sve. Uzet ću kolač i okupat ću je u nuteli. Stavljam kolač preko fila. Dodajem crveni fil. A sad mi treba ova bombona. Od nje ću napraviti sir. Eto. Ovo liči na pravi burger. Treba staviti još malo fila. Preliću sve kondenzovanim mlekom i to je to. Zatvaram. Moj slatki burger je spreman. Stavit ću ga u kutiju i dodati slatki pomfrit. Lepota. Gledaj, bako. Bravo, unuče. Poslednji dodir i to je to. Prijatno. Prijatno. Wow, sve izgleda tako lepo. Probat ću prvo ove burgere. Kako se razvlači sir, nevjerovatno. Ukus je predobar. Svaka čast. Ovo jelo je super. Idemo dalje. Što je to? Baš originalno. Pa to je slatki burger. Ekstra. Ja volim slatko, svaka čast. Ovdje i pomfrit. Lepota. I posljednji burger. Izgleda jako neobično. Oho, koliko slojeva. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Koliko sira. Predobro. Dakle, odlučila sam. Ovo je pobednik. Bako, čestitam. Da, baka je najbolja. To. Hvala, draga. Dakle, želim ove ukusne vafle. Društvo, hoćete moći da napravite to? Mali, nešto nije u redu? Ne znaš kako da spremiš vafle? Da budem iskrena, ne znam, ali smislit ću nešto. Malo jaja, onda brašno, valjda se tako radi. I što više šećera. Mala Margo obožava sve slatko. I još malo. Da, tako je dobro. Ostalo je to sve promešati. Odlično mi ide. Vrlo slatko. Odlično, testo je spremno. Sad mi treba pegla za vafle. Zašto se ne otvara? Sa druge strane treba. Otvaram i sipam testo. Odlično. Ispada da spremati vafle nije baš teško. Uključujem i čekam. Nešto neće da se uključi. Dobro. Ugreću peglu za vafle na šporetu.
Šta se dešava? Gorimo? Gde je moj vatrogasni aparat? Odlično. Da. Uspela sam. Šta je sa mojom vaflom? Ne, izgorele. Ja sam već napravio svoje savršeno testo za vafle. Ostalo ga je samo ispeći. Ali rešio sam da neću praviti obične vafle. Biće u obliku meda i zeca. A šta ostali rade? Ja, šta je to? Stvar, hvala ti. Ovo testo ne valja, nažalost. Nedostaje mu nešto jezivo. Naprimer, moje omiljeni žele oči. Nemoj me tako gledati, Stvar. Moram da probam pre nego što ih dodam u testo. Možda su otrovane. Ovako. Sad mogu sipati testo u peglu za vafle. Gotovo. Da vidimo. Prelepo. A šta je kod vas, gospodine nezadovoljan šef? Kod mene? Čekaj, šta si rekla? Ma, nije bitno. Sad sam zauzet. Moram ukrasiti svoje vafle. Punjenje je spremno. Sad stavljam drugi deo i to je to. Nema šanse da pobedi. Stvar, znaš šta treba raditi? Stvar, šta hoćeš od šefa? Dobar si, dečko, zašto to radiš? Jao, gospodine šef ne može da se smiri. Ali zašto si to uradio? Beži bre od mojih vafla. Skloni se odmah. O ne. Šta sam uradio? Pokvario sam svoje vafle. Kako sve da vratim? Neću stići da napravim nove. Konačno mogu da probam vafle? Jo, što je to? Izgleda kao stari sunđer. Ove vafle su mnogo bolje. Ali kao da ih je neko jeo pre mene. Nije loše. A šta je ovo? Otvaram. Wow! To su vafle sa žele očima. Probat ću. Prelepo. Pobedili su ove vafle Wednesday. Čestitam. Čestitamo Wednesday. Idemo dalje. Ovaj put mi se pije koktel, mlečni koktel. Biće spremno, da, društvo? Čekamo vaša kulinarska remek dela. Ja ću prvo ukrasiti čašu čokoladnim sirupom. Tako rade samo pravi profesionalci. Sad treba umočiti bokal sa čokoladom u šarene konfete. O da, ova čaša već izgleda ukusno, ali to je samo početak. Sad ću uzeti blender i napraviti nežno piće, mlečni koktel. Margot će biti oduševljena, verujte mi. Treba samo dodati sveže ukusno mlijeko i omiljeni sladoled. Zatvaram poklopac i uključujem blender. Gotovo, ostalo je samo sipati koktel u čašu. I na kraju, još malo ukrasa. O da, to je prelepo. A šta radi Wednesday? Stvar, moja domaća laboratorija spremna. Spremit ću najneobičniji mlečni koktel na svetu. Treba samo dodati malo epruveta sa tajanstvenim tečnostima. Da, oni su strogo tajanstvene. Sad čekam da tečnost pređe u drugu epruvetu. To je važan proces. Stvar, pali. Požuri. Da, tako je bolje. Odlično. Ugrejet ću svu tečnost. Počelo je vrenje i pušenje. Znači sve ide po planu. Dalje mi treba 2 kocke suvogleda. Bezbednost je važna, zato stavljam rukavice i sipam piće u ovu čašu. O da, ja sam genijalna. Pogledajte. O da, završio sam da ukrašavam svoj koktel. Mislim da je to prelepo. Neko još sumnja da sam genije. Oho, kako cool. A šta je kod mene? Tačno, sad ću da vidim šta je u frižideru. Super, treba mi sve odavde. Prvo ću sipati led u čašu. Onda dodati preukusnu žvaku Huba Buba. Malo kisele tečne bombone. I naravno kiseli prašak. I na kraju
Što više bombona, obožavam ih. Tako je, a sad treba sipati neku tečnost. Dodat ću Sprite i Fantu. Da, istovremeno. Odlično, zatvaram poklopac. I mešam to sve. Moje piće je spremno. A da, zaboravila sam na slamčicu. Tako je, završila sam. Hajde da vidimo šta će reći mala Margot. Wow, sve izgleda jako ukusno. Probat ću prvo ovo zeleno piće. Šta se dešava? Joj, to je jako kiselo. Neću više da pijem to. Oho, kakva je to šećerna kula? Je li to sve za mene? Divno. Sad ću probati ove bombone. I to je lepo. Ostao je još jedan koktel. Boja je sumnjiva, ali probat ću. Baš ukusno. Osjećam sve svoje omiljene bombone i nešto kiselo. Odlično. Biram ovaj koktel. Miley, čestitam, pobedila si. Šta hoćeš ovaj put? To je tost sa džemom. Tako lako. Jesu svi spremni? Super. Ja sam pravi profesionalac, tako da ću spremati hleb sam. Ovaj recept mi je dala mama, a njoj njena mama, a njoj njena i tako dalje. Posebno za Margot ću spremiti šareni hleb. Biće prelep. Dodat ću jestivu boju i promešati to sve. Ostalo je razvaljati testo i staviti sve kore jedna na drugu. Tako je, a sad ću uviti to. Eto ga, ostalo je samo ispeći. Mogu zamisliti taj miris. Obožavam ga. Pogledajte kakav toster imam. U njega ću staviti ovaj obični, nažalost ne gotički hleb. Treba ga malo ispeći. Stvar, a šta radiš to? Moj toster radi savršeno. Eto, sad si se sam uverio u to. Gotovo, nastavljam. Mala Margot je htjela džem, ali pitam se kako će se joj dopasti ljuti sos tabasco. Mislim da se neće desiti ništa strašno. Dodat ću još malo crvene ljute papričice. Da, tako je bolje. Eto, moj hleb je gotov. I ja bih ga rado pojeo. Sad ga treba lepo iseći. Najbolje sam u tome. O da, odlično mi ide. Ali oblek nije taj. Treba popraviti to. Sad je savršeno. Gore ću staviti šlag. I dodati malo voća. Tako je. Gore stavljam drugi hleb i sečem na pola. Odlično, moj sendvič je spreman. A ja čekam da se moj hleb ispeče. Gotovo. Konačno mi ništa nije izgorelo, svaka mi čast. Sad je vreme da namažem Nutellu na svoj tost. Ali prvo naravno moram probati. Da, blago Margot. Ne mogu da stanem, to je vrlo ukusno. Zaglavila sam se. Wednesday, pomozi mi, molim te. Naravno, samo ne mrdej. Inače će stvar dobiti drugaricu. Znaš, ne treba više, ovako je dobro. Imam želetrake. Stavit ću ih na svoj hleb. Da, izgleda odlično. Ostalo je samo malo ugrejati to, da se žele otopi. Koliko više da čekam? Jesu svi završili? Odlično, Margot jedva čeka da proba. Wow, konačno. Probat ću prvo ovaj sendvič. Izgleda kao na mom crtežu. Punjenje je baš prelepo. Da, malo suvo, ali može da prođe. A šta je to? Lobanja? Aha, sigurno je to Wednesday napravila. Ne, zašto je tako ljuto? To nije ono što sam htjela. Šta je to? Oho.
Izgleda dobro, sad ću da probam. O da, ukus je još bolji. Rešeno, pobedio je ovaj šareni sendvič. Čestitam. O, šef je pobedio. Čestitamo. Stvarno ste genijalni. Oho, koliko različitih sladoleda, pogledajte. Čini se da već pretpostavljam šta hoće naša mala Mija. Ona će sigurno tražiti sladoled. Da, ja sam rekla. Odlično. Onda krenite da spremate. Srećno. Okej, moram da uzmem kuglu zelenog sladoleda. Stavit ću ga u kornet. Odlično. A sada vadim moju omiljenu igračku, krokodila. Potrebna mi je samo tvoja glava. Eto, stavit ću je na sladoled. Tako je. A vadim štapiće Poki. Od njih ću napraviti propeler. Eto ga. Posle ću uzeti Twix. Eto ga. I stavit ću ga ovako sa strana. Zatim mi treba Milky Way. On ide nazad. Super. A na Twix ću dodati par žele bombona. To je to. Ispao je sladoled Bombardiro krokodilo. Sad je moj red da vam pokažem kako se sprema pravi sladoled. Što da izaberem? Ove čokoladne kapljice su mi potrebne. Da. Sad ću ih rastopiti. Treba će mi vatra. Nekoliko minuta i to je to. Dalje uzimam kornet. Umočit ću ga u čokoladu. Posle umačem u plave konfete. Odlično. Izgleda predivno. Uzimam sladoled sa ukusom borovnice. Eto. Stavit ću ga u aparat za pastu i uključujem. Tako je. Ruke gore. Uplašili ste se. Dobro, ja se samo šalim. Želim da napravim lep sladoled u kornetu. Eto, ovo je pasta od sladoleda. Divno. Sada uzimam mančmelu. Napravit ću mom sladoledu oči. Divno. Posle vadim beli Toblerone. Eto ga. Umačem u plavu glazuru i jedan trougao. I ukrašavam njime moj sladoled. Da li vas ovo već podsjeća na tralalilo tralala, jeli? Uzimam želajkulu. Sečem. I dodajem mom sladoledu. Odlično. Ja sam uspeo. Bako, šta si ti smislila za unuku? Ja imam odličnu ideju. Istopit ću belu čokoladu. Tako je, mešam je. A sad ću uzeti kolač. A tačnije, papirni kalup od njega. Stavit ću unutra belu čokoladu. Eto. Kada se ona stegne, izvadit ću je. Super. Dodat ću detalj u obliku ručice. Ispale čokoladna šoljica. Preslatko. A sad ću uzeti sladoled od karamele, čokolade i vanile. Da, svakog po kugli. I stavit ću u poslastičarsku kesu svaku kuglu. Eto. Posle ću istisnuti na foliju sve po redu. Eto. Uvijam sve to. A zatim istiskam sladoled u čokoladnu šolju. Lepota. A sad ću uzeti postolje, stavit ću odozgo šolju sa sladoledom i lepo lice. To je balerina cappuccino. Mija, probaj. Wow, kako lepo i primamljivo. Hoću da probam prvo balerinu cappuccino. Ja sam njen fan. Ovo je veoma ukusan sladoled. A šta još ima? O, krokodilo bombardiro. Cool. Da probam. Ups, sve je palo. Ne želim ovo da jedem. Ovo je tralalero tralala. Sladoled izgleda tako neobično. I ukus je super. Ali ja svejedno dajem pobedu. Čekajte da razmislim. Da, Baki. O, hvala Mila.
A sećam se da ti obožavaš balerinu kapućino. Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Ajde, što spremite da jedem? Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost. Sačekat ću. Sami su uzleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom neku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. O, da, nije loše. O, moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti. O, da, stavit ću na tost topljeni sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom. Na tostu ću nacrtati glazurom trulimero trulicino. O, lepoto, odlično mi ide. A zatim ću sve obojiti glazurom. O, ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove. Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir. Pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sandvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta je ovdje? O, ovaj sandvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sandvič. Sad ću ga probati. Wow, ovdje je sve što tako volim. Obožavam slatke sandviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo, bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke. I staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neke posluži. Tun cahu. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrtati na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspelo. Okej, ići ću lakšim putem. Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno.
Stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je. A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, kamelo, bufo, fardelo. Odlično, Mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta je ovdje? Tun, sahur. On mi je doneo malu picu. Sad ću probati. Ukusno. A šta još ima? Ova pizza u poređenju sa ostalima izgleda baš dosadno. Znate šta? Odlučila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepo. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, Elda. A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo je okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama.
Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno, John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naš Ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde, prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljne svojom sobom. Da, sva ova odeća je specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka kropnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti čoše za sport. Ovo je tepih u obliku Ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja
Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Nazi ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj kulu naravno. O da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko. A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep. Da, naravno, idemo. Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno. Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? Krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O, wow, a baki treba takav uređaj. Gde se uključuje? O, divno. Jo, oprostite, šefe. Nisam vas primetila. Baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala, bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu. Moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ovo huba buba? O ne, sa ljutom paprikom? Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Izgleda da je sve u redu. Jao, kako ljuto! To je bilo moćno. Rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dete, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. Kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je neverovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone. A želim još. Piću ovu fontanu kroz slamčice. O, neverovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako. Jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafle. Dodat ću kečap, mnogo salame, obavezno sir. I to će biti veoma ukusno, ne sumnjajte. Zar to nije genijalno? U picu treba staviti što više brokolija. Ja želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota. Ju, sasvim sam zaboravila na sir. Nemam ni rende, ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da narendam sir. O, divno. Odlično, vilice na svom mestu. Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to.
Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu. Hej ja! O, bravo, šefe. Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj. Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično. Super. Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo. A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko još da čekam? Veoma sam gladna. O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovdje. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. O, ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriša? Dobro. A mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovdje. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? O, hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. O, to baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaja i malo svežeg mlijeka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. O, kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. O, hvala bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. O, hvala bako. Od ovih palačinki ću napraviti smesnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda. A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. O, divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo. Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. O, kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. O, da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi je samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno. Cool. Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? O, hvala moja draga. Spremimo. Počet ćemo sa picom. Nadam se da znate kako se sprema. Dobar izbor. Dugo sam radila u italijanskom restoranu, tako da ću brzo napraviti dobru picu. To uopšte nije teško. Glavna stvar je dobro umesiti testo.
Pogledajte kako mi dobro ide. Testo. Najvažniji deo pice je sos. I naravno ne smemo zaboraviti na sir. Treba nam mnogo sira. Tako će biti mnogo lepše. Šta? Praviti testo? Zašto tako komplikovano? Može se uzeti gotovo. Sad ću iseći kobasicu. I sir. Stavit ću to sve gore. I pizza je spremna. Ja se slažem sa bakom. Sos je veoma važan. Ali bit će mnogo bolje ako sama spremim sos. Pogledajte kako ukusno izgleda moj sos od paradajza. I bitno je da je sve prirodno. Aha. Sad shvatam kako se pravi sos za picu. Treba samo da izmeljem paradajz u blenderu. Ništa teško. Jao, zaboravila sam na poklopac. Ali tako je sos odmah stigao na picu. Da, skoro sam završila. I ja sam skoro završila. Ostaje samo da ispečem. Ne smem zaboraviti na ukras za picu. Posle toga i meni će ostati samo da ispečem. To je to. Sve je spremno. Ostalo je još bukvalno par pokreta. Stavljam kobasicu, zelenilo. I to je to. Pogledajte kako izgleda prava pizza. Kako lepo miriše. Nisam to očekivala od sebe. Kate, vreme je da probaš. Konačno ću lepo da jedem. Šta je to? Zašto su ovdje tako veliki komadići kobasice? Ne, ovaj užas neću ni probati. Fuj. Wow, pizza sa druge strane izgleda mnogo lepše. Pogledajte kako se proteže ovaj sir. U redu, dosta priče, vreme je da probam. O da, to je prelepo. Ostaje da probam posljednju picu. Također je mnogo dobra. Domaća. Ne znam nikoju od njih da izaberem. Mada koga lažem, naravno da znam. Pizza Kuvarabeti je najbolja. Nisam ni sumnjala u to. Odmah sam vam rekla da ću pobediti. Šta ćemo da kuvamo ovaj put? Želim ukusne palačinke? Savršen desert. Lako. Betty gleda i uči. Ja? To vi gledajte i učite od profesionalca. Ne, učiti treba od mene. Ja sam starija. Da li ste opet zaboravili na mene? Opet sam ostala sama. Pa vidjet ćemo ko je najbolji. Da, vidjet ćemo. Ja sipam mleko mnogo bolje. Gledaj. Oho, kakva moć. Pitam se da li ću ja moći tako? Ups, nije uspelo. Pogledajte kako treba razbijati jaja. Radim to kao pravi ninja. Pa šta? A ja kao pravi borac. Pa ne, neću da se povredim. Iskoristit ću tanir. To je bezbedno. Mislim da ste preterali sa brašnom. Svakako je moje testo bolje. Umutit ću ga specijalnim uređajem. Pa šta? Zašto ti uopšte trebaju ruke? I meni treba brašno? Ups, malo sam promašila. Pa dobro, a promešati mogu i rukom.
Da, zaista ruka je baš udobna stvar. Dobro mi ide. Ja sam skoro završila. Svaka mi čast. Kate će biti oduševljena. Baš dosadno. Vaše palačinke imaju baš dosadnu boju. Moje će biti drugačije. Gledajte. Par pokreta. I plava boja je spremna. I oblik vam je baš dosadan. Moja palačinka će biti u obliku Hagi-Vagija. Baš je lep. Ojoj, šta je to? Meni se moje palačinke više sviđaju. Preostalo je samo dodati javorov sirup i malo margarina. Ovo izgleda mnogo bolje. Jo, umorila sam se. Oho, svi ostali su skoro završili. Betty je napravila baš lepe palačinke. Moram da požurim. Izgled nije gladna stvar. Kate, uveravam te da je moja palačinka najukusnija. Unuko, sve je spremno, možeš da probaš. Jess, rekla si da je tvoja palačinka najukusnija. Jesi li sigurna? Izgleda odvratno. Izgorela ti je? Ne, neću to jesti. Ali palačinke u centru izgledaju veoma lepo i ukusno. Jao, kakav miris. A ukus je još bolji. Sanjala sam o takvim palačincima. Kakva je to lepota? Like za originalnost. To je Hagi-Vagi, da. Sad ću da ga probam. Ukus ovih palačinjaka je također mnogo dobar. Opet ne znam kome od njih da dam pobedu. U redu, neka baka ovog puta bude pobednik. Napravila si veoma ukusne palačinke. To, ja sam rekla da sam ja majstor za palačinke. Ovaj put želim veliki i ukusan sendvič. Šta? Misliš hleb sa namazom? Biće ti hleb. Najvažnije je staviti što više povrća. Tako će biti zdravije. Uzet ću luk, paradajz, jer je povrće mnogo zdravo. Imaju puno vitamina. O, tost je spreman. A to znači da je tvoj sendvič također skoro spreman. Dodat ću sos, salatu, povrće i naravno sir. Mislim da izgleda super. Što, povrće? Ma kome je potrebno to? To je baš dosadno. Najbolja hrana je čokolada. I obavezno ću dodati marshmallow. A umjesto ružne salate ću iskoristiti slatke gumene bombone. Baš je cool. Čokolade i marshmallowa ne može biti mnogo i Kate to sigurno zna. Mislim da sam napravila baš originalan sendvič. Da, Jess, slažem se. Običan sendvič, to je stvarno baš dosadno. Sad ću vam pokazati šta je zaista dobar sendvič. Moj sendvič će biti sa jajem, povrćem, sosom i bit će mnogo velik. Pogledajte ovog monstruma. To je sendvič jagnje.
Kate će sigurno biti oduševljena. Wow, sve izgleda vrlo ukusno. Ne znam ni šta da izaberem. U redu, počet ću od sredine. Ukusno je, ali zašto ste stavili toliko luka? Mrzim ga. Fuj. Neću da ga jedem više. Ali luk je veoma zdrav, unuko. Šta je ovo? Ne volim škampe. Ni masline. Šta ovdje još je luk? Fuj. Sve što najviše mrzim. Odvratno. U redu, od toga ću pojesti samo šunku i sir. Sve ostalo ne volim. Jao, zašto moram sama da spremam? Ali sad je to veoma dosadan sendvič. Jess, ostala si samo ti. Šta? Šta je uradila sa mojim jelom? Ovaj sendvič izgleda cool. O da, Jess, kako si znala da volim čokoladu? Jao, to je prelepo. A umjesto salate žele bombona? Jess, čestitam, ti si pobedila ovog puta. Da, konačno. Super. O, ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo, tako sam srećna. O, kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta! Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne, slomila si našu kuću. Ups. Ne brini, nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo. Posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro. A bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je. To mi treba. Ostalo je samo staviti krov. To je lako. O, kakva lepota. Kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam. Hvala. O, tako mi je drago. O, čekajte, šta se dešava? O, ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili jesam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću te ja... Oho, šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. O, to je zelena boja. Odlična ideja. Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. A zid je ostao nefarban. Ne znam šta da radim sa njim. Treba će mi huba buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila.
Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da! Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. Ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati, a mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično, Mire. Pogledajte, ispala je odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljašku od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. A mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. Ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo? O, da! To je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da! Kakva lepa ograda! Wow, i meni se sviđa svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O, da. Ali to još nije sve. Trebaju nam opasne biljke. Eto ih. Savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da! Sve baš cool! Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster. Staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice obožavam! Jo, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća. Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja. I to je to. Kako ti se sviđa? O, to je prelepo! Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A pogodite šta ćemo imati na zidovima. Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se.
Ostalo okačiti luster. Ogo, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo. Obožavam ovo mjesto. Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. O, izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna. Savršena je za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet. A tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava. Eto, uspeli smo. Wow, i vi imate lepu kuću. Čestitam. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladan delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! Da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom.
Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit će ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna. A možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenje za naš morski par. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. O, to će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti putak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. O, obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se...
svima, spremite mi tortu. A dobro, sve će biti spremno. O, ideja. A Nancy, a daj mi popit. A vrati mi popit. A, hvala. Vrati. Pa šta je to? O, Nutella, volim je. A Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. A da, tako je. O, kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, a? To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. O, da. Moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Njam. Šta? A? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Malteser s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Oho, pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torta je ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow, tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene konfete, da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku.
Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleku u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvetić. O, kako ukusno. Stavljam cvetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolade počela da se topi. Super. A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično. Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. O, jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrdnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno. Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. Ha, to je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. A daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. O, to stvarno radi. Sad ću skloniti višak. O, ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira.
Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. O, sve je spremno. O, da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići imaju različiti oblik. Cool! O, ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga.